Dobrodošli u budućnost gde dronovi nadgledaju ćurke, a farmeri konačno mogu da popiju kafu na miru. Ali hajde sada da sve premotamo i vratimo se na početak. Dobrodošli u emisiju Air and Crafts. Ja sam Nemanja Grujin. Dronovi, ćurke i veštačka inteligencija. Da, zvuči kao početak lošeg vica, ali zapravo je početak jedne od najzanimljivijih studija iz oblasti moderne poljoprivrede. Zamislite farmu sa hiljadama ćurki i pilića i farmera koji svaki dan mora da šeta s jednog kraja hale na drugi, kako bi proveravao stanje svojih ptica, tražeći znakove stresa, bolesti ili povreda, odnosno sve što odstupa od normalnih vrednosti. Takav posao veoma je važan, traje mnogo radnih sati, ali i zahteva dosta radne snage. Uz sve to, detaljan nadzor veoma je težak. E tu se sada pojavljuje pitanje, mogu li sve to zameniti dronovi? Uz pomoć veštačke inteligencije. Novo istraživanje sa Univerziteta Penn State odgovorilo je na to pitanje. Istraživači su uveli male DJI Neo dronove u taj veliki projekat da snimaju ćurke iz vazduha, a da AI nauči da prepoznaje njihovo ponašanje. Cilj svega toga bio je da se smanji ljudski rad i farmerima obezbedi bolji način da tokom celog dana prate stanje životinja bez njihovog uznemiravanja. Mali Neo od svega 135 grama sa 4K kamerom i ugrađenom zaštitom za propelere bio je savršen za bezbedno letenje u zatvorenom prostoru. Za početak tim dron operatera svakog dana leteo je i snimao iznad 160 mladih ćurki od 5. do 32. dana starosti. Videomaterijal koristili su za obuku AI modela da prepozna 8 ključnih ponašanja: hranjenje, kako i kada piju vodu, stajanje, sedenje, penjanje, grupisanje, mahanje krilima i, nažalost, uginuće. Ideja je bila jednostavna. Ako dron može da snimi sva ta ponašanja, farmeri mogu na vreme uočiti probleme. Koristili su YOLO, jedan od najpoznatijih AI modela, i dobili fantastične rezultate. Model je za kratko vreme imao iskustvo jednog starog farmera, odnosno prilično pouzdano je prepoznavao ponašanje ćurki. Može zvučati rizično da se dronovima leti u objektima za živinu, ali istraživanje je pokazalo da je prilično bezbedno kada se poštuju sva pravila. Da bi izbegli stres kod ptica, istraživači su nekoliko dana pre početka letenja preko zvučnika puštali snimljen zvuk drona u objektu i tako su se ćurke navikle na buku. Brate, samo leti, imamo mi neka druga posla. Kada su letovi počeli, dron je letao na visini od 2 metra. Kretao se sporo i pokrivao ceo prostor tokom svakog jednominutnog leta. Kamera je bila usmerena na dole pod uglom od 45 stepeni, što je pružalo široko vidno polje i olakšavalo AI modelu da prepozna oblik i držanje svake ptice. Dron je letao 4 puta dnevno, 2 puta ujutru i 2 puta popodne. Između letova pravio je pauzu od po 5 minuta. Svaki let kontrolisao je obučen dron operator, dok je još jedna osoba pratila bezbednost. Dodatna akciona kamera u objektu neprekidno je snimala ćurke da bi se proverilo da li dron izaziva stres. Ustanovljeno je da nisu uočeni nikakvi negativni efekti. Ćurke su se ponašali isto, sa dronom kao i bez njega. Ranije istraživanja pokazala su da mali dronovi ne izazivaju značajan stres kada se postepeno uvode u određene procese. I sad se vi pitate šta ta moderna tehnologija može da donese farmerima. Ako dronovi i veštačke inteligencije mogu tačno da prate ponašanje ptica, farmeri mogu da dobiju uvid u zdravlje jata u realnom vremenu, od unosa hrane, potrošnje vode, nivoa aktivnosti pa do ranih znakova bolesti. Time se smanjuje potreba za čestim obilascima, što umanjuje troškove rada i vreme obuke radnika. Još jedna prednost je pokrivenost. Dron može da snimi ceo objekat u jednom letu, dok fiksne kamere vide samo jedan deo u jednom trenutku. Takođe, dron može da menja visinu ili ugao snimanja kako bi video ono što je potrebno. Ta fleksibilnost veoma je važna u velikim objektima sa hiljadama životinja. Nakon toga, farmer će dobijati obaveštenja direktno na svoj telefon ako se ptice previše grupišu, ne jedu dovoljno ili pokazuju znake toplotnog stresa. Sve to pre nego što problem postane ozbiljan. Ćurke se previše guraju. Ima manje hranjenja nego juče. Toplotni stres moguć, rashladite salu.
To je prvo istraživanje koje kombinuje dron i AI model za praćenje ponašanja ćurki, a rezultati sugerišu da bi i komercijalna primjena mogla uskoro da usledi. Ipak, potrebno je više testiranja sa starijim pticama, u većim objektima i realnim uslovima, a ti rezultati veoma su ohrabrujući. Dronovi već menjaju svet poljoprivrede, a sada bi mogli da promene i način na koji se nadziru objekti u kojima se nalazi živina. DJI Neo, tako mali dron, može prikupiti veoma značajne podatke za koje je ranije bilo potrebno nekoliko sati hodanja. U kombinaciji sa AI-em on postaje moćan alat za dobrobit životinja. Najveća prednost je rano otkrivanje problema. Ako farmeri mogu ranije da uoče odstupanja, mogu da spasu više životinja i smanje troškove. Ta studija pokazuje koliko je primjena dronova praktična. Tehnologija je još u povoju, ali njen potencijal je ogroman. Na kraju možemo još samo ovo da kažemo. Dobrodošli u budućnost, gde dronovi nadgledaju ćurke, a farmeri konačno mogu da popiju kafu na miru. I stigli smo do kraja današnje emisije. Mi se vidimo ponovo za dve nedelje, do tada lajkujte ovaj video, zapratite moj kanal, ako hoćete možete ostaviti i neki komentar ispod. Ja sam Nemanja Grujina, vi ste gledali emisiju Air and Crafts. Mnogo vas pozdravljam. Ćao! Grune produkcija Nemanja, to je to, novi sad emisija.